Iako su razmenu bračnih zaveta najavili za 18. maj, pevačica Jelena Ristić i njen izabranik, kapetan Vojske Srbije Komlen Lalović, obavili su građansko venčanje 2 nedelje ranije na intimnoj ceremoniji kraj Dunava. Fotografije su prvo ustupili magazinu Story, a sa nama su podelili svoje utiske. Mi smo se proveli sjajno jer smo nekako želeli da to ipak i malo intimnije proslavimo, s obzirom da nemamo ni vremena, a iskreno da vam kažem, ni nekog novca da odemo na Maldive, rešili smo da to bude u prirodi i vrlo onako pored Dunava, romantično i samo mi i kumovi. Generalna proba za ovu zvaničnu svadbu koja će biti naravno i ovo je zvanično, ali u crkvi, to smatramo, pretpostavljam i naravno i Komlen zna da je to nama mnogo važna crkva i posle restoran za prijatelje naravno. Pitali smo Jeleninog supruga da li je imao tremu pred venčanjem. Muškarci nemaju tremu, bar ne pravi muškarci. Interesovalo nas je i kako se pevačica, poznata kao Jelena sa 2 L, odlučila da uzme muževo prezime. Jednostavno to je tradicija isto jer čovjek je odavde iz ovih krajeva, Srbin, malo ima neko, ne malo nego baš veliko poreklo iz Crne Gore, tako da teško da bih mogla da bilo šta drugo dodajem, a opet ima L, Lalović, opet 2 L, može sve da se iskombinuje. To je valjda normalno da se uzme muževo prezime. Da. Ovdje ima svašta, uzimaju ženino prezime, ali ovo ipak ja volim da se držim te tradicije. Novopečena gospođa Lalović ne krije da se ozbiljno pripremila za predstojeće crkveno venčanje 18. maja, i to čitajući knjigu. Ljudi koji nama rade organizaciju venčanja imaju svoju knjigu gde vam pokažu tačno kako da se pripremite mesec dana, 2 meseca, 2 dana, nedelju dana, šta da ne zaboravite, nepredviđene okolnosti. Sve sam to naučila, pročitala, njemu rekla one par stvari koje može eventualno da se desi. Vanja Bulić će voditi program. Biće puno, biće jako zanimljivo. I pomogli su nam u crkvi otac Miljko, mnogo nam je pomogao, sve je uradio što treba umjesto nas, tako da mnogo mu hvala. Jeste, zato što sam ja, mi smo dosta dugo sarađujemo i sa crkvom Sveti Đorđe, sva njihova venčanja, proslave, uvek sam bila prisutna. Sad je došao na red da oni budu prisutni na našem venčanju, tako da će oni pevati na našem venčanju. Hoće, Boga mi, biće cela parohija. Na kraju, mladenci su nam priznali zbog čega nemaju vremena za veliki medeni mesec. Mi smo više za last minute s obzirom na naše poslove. U svakom slučaju bit će to verovatno avionom, negde i kažemo, jer možemo sad da vidimo šta je slobodno, jer stvarno mnogo radimo i na takvim smo mestima da nemamo vremena čak ni za neko preterano onako opuštanje i bračno neko veće putovanje, nego će to biti nešto skromnije. Hvala vam puno na razgovoru i naravno vidimo se 18. maja. Hvala i vama. Vidimo se, čekamo vas. Ćao.